Tako je, bravo, ti. Odlično, bravo, držimo ruke. Bravo, idemo. Gledaj sada. Maca, ptica, kafa, jaje, mleko i čarapa. Slušaj sada. Šta leti? Dobro, dobro. Šta leti? Ptica. Ptica, tako je, baci 5. Odlično, bravo. Šta ptica ima? Šta ptica ima? Ima? Krila. Krila. Šta još ima? Krila. Šta još? Noge. Noge. Šta još ima? Noge. A šta je ovo? Čekaj, gdje mi je ova olovka? Šta još ima ptica? Krila. Pticu. Noge. Šta još ima? Pticu. Oko, tako je, baci 5. Odlično, bravo. Ima oko. Šta leti? Ptica. Tako je, bravo. Šta jedemo? Pogledaj sve, imaš i na stolu. Šta jedemo? Šta jedemo? Jaje. Tako je, bravo, to dobro, sve lepo. Tako je. Jedemo jaje. Dobro, drži ruke. Šta pijemo? Šta pijemo? Baci 5. Odlično, uradi ovo. Uradi ovo. Kako se zoveš? Budala. Kako se ona zove? Nataš. Bravo. Šta pijemo? Mleko. Tako je, odlično, bravo. Pijemo mleko. Šta još pijemo? Mleko. Pijemo. Šta pijemo? Vodu. Dalje. Šta pijemo? Mleko. Mleko. Šta još pijemo? Mleko. Šta još? Šta još pijemo? Jogurt. Jogurt, odlično. Šta još pijemo? Vidi tamo, šta je ono tamo na stolu? Vidi ono u čaši. Šta je ono? Nataša, pokaži samo molim te ono iz čaše. Vidi, ne mora je samo da se ne vidimo. Evo, šta ima Nataša? Pogledaj. Šta pijemo? Šta je ovo? Sok, tako je, bravo. Izvini Nataša što te snimamo, odlično. Bravo, pijemo sok. Super si bila, izvoli crveno srce. Tako. Zalepi. Odlično, bravo. Šta stavljamo na glavu? Kapa. Kapu, bravo. Gde stavljamo kapu? Stavlja kapu. Gde stavljamo kapu? Na glavu. Tako je, bravo. Baci 5. Tapši. Ruke gore. Odlično. Gde stavljamo kapu? Na glavu. Gde stavljamo kapu? U glavu. U glavu. Na glavu. Tako je, bravo. Kako se ja zovem? Mala. Odlično. Koliko imaš godina? 7. Dobro. Gde stavljamo kapu? Kapa. Na glavu. Tako je, odlično, bravo. Šta obuvamo? Daj mi, šta obuvamo? Čarape, tako, odlično, bravo. Šta je Nataša obula? Pankike. Nije tačno. Čizme. Šta je Nataša obula? Čizme. Čizme je obula, tako je, bravo. Izvoli plavo srce. Odlično, bravo. Daj mi životinje. Još? Životinje. Tako je, bravo. Ne, stop, to nije životinja, to je odeća. Koje si mi životinje dala? Mleko. Macu. Koje životinje si mi dala? Macu. Spusti ruke. Macu i? Ptica. I ptica. Maca i ptica, to su životinje. Jeste, to su životinje. Koje su životinje? Maca. Ona se veze macu za mleko. Maca i? Ptica. Ptica, tako je, bravo, odlično. Ko kaže ab? Nije da znate ono to predala. Ko kaže ab? Ko to kaže? Kuca. Kuca, odlično, bravo. Ko kaže? Ko to kaže? Krava, tako je. Ko kaže?
Maca. Maca. Ko kaže mjau mjau? Maca. Maca, to dobro, tako je, bravo, baci 5. Čekaj, nešto što znaš, pipni glavu. Odlično, uradi ovo. Ovako. Čekaj, jedna ruka ide tu, jedna ovdje, prati me. Odlično, bravo, baci 5. Još jedno uradi ovako. Vidi. Ovako, jedna na glavu, jedna na rame. Ništa me malo diš. Čekaj, nije smešno. Uradi to. Baci 5, uradi ovo. Nos. Uradi tako. Sa 2 prsta. Pusta. Uradi to. Pusna. Uradi ovo. To dobro, gledaj me. Uradi ovo. Odlično, bravo. Uradi ovo. Slobodno stavi ruku. Vidiš od zeza. Tako, brojimo do 10. 1, 2, čekaj. Nije smešno. 1, 2, dođi vam. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. tako, bravo, baci 5. Odlično, još jedno, do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tako je, bravo. Šta slušamo? Muziku. Bravo. Ovo se odluči sad malo ovaj treći. Opa. Odlično, bravo. Šta duvamo? Duva. Da, šta duvamo? Aha. Šta duvamo? Šta duvamo? A ti? Šta duvamo? Balončiće. Bre, to dobro što se zbunila sad. Šta duvamo? Balončić. Tako je, bravo. Hoćeš da duvam? Može? Balončić. Ajde. Otvori. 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 Baš. Ma šta to pričaš? Otvori balone. Otvori balone. Ajde. Stvari, oni su baloni nego šta je već? Ova tutica. Snimam još uvek. 7 minuta. Pa dobro, sad do kraja da završimo tu sesiju pa krećemo da pređemo. Pa šta da radim? Šta da radim? Spusti ruke. Duvaj balon. Kako? Duvaj balone. Balone. Šta da radim? Balone. Duva. Balona. Ajde. O, baloni. Evo su baloni. Daj mi, Maro. Hoćeš? Onda zatvaram. Nisi mi tražila, nema. Nema, žao mi je, odlično. Dobro, ajmo ovako, sad ćemo brza pitanja. Daj mi jaje. Hvala, drži ruke, broj do 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ne. Šta si se sad zbunila? Do 7. Znači, brojimo do 7. Ajmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, stop, gotovo, stop, rekli smo samo do 7. Šta slušamo? Muziku. Odlično, bravo, pipni nos. Odlično. Šta čitamo? Šta čitamo? Knjigu. Tako je, to, bravo. Čitamo knjigu, gde sedimo? Na stolici. Tako je, bravo. Broj do 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A ne, a što to radi tako? Teodora ne može tako. Što tako radi? Onda je brojno do određeni broj. Da. Ajmo brojimo do 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rekli smo do 7. Ne može, nego Teodora, šta ti to sad? Lepo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i gotovo.
Gotovo, stop. Juče si to lepo brojala. Baci 5. Pipni kosu. Odlično. Uvo. Tako je, bravo. Brojimo do 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. tako je, bravo, sad si brojila do 7, odlično. Evo ti, vidi ona ga traži, majko moje srce. Ajde, izbroj. 1, 2, 3, 4. Koliko si skupila? 4. 4 srca, odlično, bravo. Topolinu. Ali lepo da mi tražiš. Uču, da.